Da se zahvalim pre svega svima vama koji ste za evo, 2-3 mjeseca koliko traje ova emisija uspjeli bez gotovo ikakve nekakve medijske podrške, pomoći, promocije na jednom skromnom YouTube kanalu TV Studio B, jer ne promovišemo nekakav polusvet koji levitira po javnosti, već ipak nekakve prave vrednosti. Uspjeli da neke emisije dobacite do milion pregleda, da redovno imate stotine hiljada pregleda, mnogo komentara, a ja prosto moram da obećam, jer je to moja obaveza, mada neko kaže iskačeš iz novinarskih kodeksa, ja ću reći uopšte me ne zanimaju novinarski kodeksi, jer ja sam pre svega čovjek, pre svega neko ko medijski prostor koristi da promoviše čast, obraz, tradiciju, da promoviše neke ispravne vrednosti, jer onih drugih je mnogo i 16 godina u medijima to radim i radit ću uvek. I što se Kosmeta tiče, naravno, kažu, ne smaš da imaš stav, moram da imam stav, danas mora svako da ima stav, svako ko je Srbin, da do posljednjeg momenta branimo, da ne priznajemo nikad, da vaspitavamo decu, dakle da koristimo sve resurse mentalne, ekonomske, političke, u krajnjem slučaju vojne, ali ne daj Bože vojne, da činimo sve, naravno, da pravimo taj jedan front u glavi, jednu moralnu vertikalu, jer naši djedovi jesu bili oni koji su ginuli vekovima, oni od velikog rata, oni od drugog svjetskog, kako su nam populaciju, da kažem, uništavali. Mi smo se tako dizali iz pepela i prosto nemamo danas pravo, niko od nas ni da se predaje, ni da kažemo nama je teško zato što je nestalo struje 2 sata ili zato što se desio neki mali problem, jer kažem, potomci smo tih ljudi koji zaslužuju mnogo više i voleo bih naravno da kolege ne promovišu ni jad, ni bedu, ni golotinju, nego da se malo više bavimo ovim nacionalno važnim temama, da se nekako saberemo bez obzira kojim političkim opcijama ko pripada, jer nas je malo, popis pokazuje da nažalost nestajemo, da se saberemo oko zdravih, pravih vrednosti. Ja ću to nastaviti da činim i evo ova odjava duže traje, ali kažem još jednom hvala vama, jer i ovakve emisije će trajati dok god bude vas u velikoj meri da se javljate, da gledate, da komentarišete i beskrajno sam zahvalan na tome, jer za mene ovo nije posao, za mene je ovo misija da možda promenim za 1 milimetar neke stvari na bolje i ako tako bude ja ću biti zahvalan i što se kaže danas treba svako da čini onako da ga se deca, sutra, potomci ne stide. Hvala svima vama koji ovu emisiju pratite, koji se javljate, koji se uključujete, koji pišete, koji konstantno svake nedelje šaljete ovde na adresu televizije vina, rakije, ličke kape, čuturice, pisma koja pišete rukom. Znači mi toliko da ne postoji novac, ne postoji plata koju neko može da mi da za to što radim, jer vi ste napravili ovu emisiju za 8 meseci od kako smo krenuli. Bez jednog teksta kolega iz novina ili portala koji su hteli nešto da prenose, napravili ste emisiju koja danas ima redovno desetine, stotine, čak imamo neke emisije koje imaju više milionske preglede, šerovanjem na mrežama došli smo čak, neke su emisije išli na preko 10 miliona, što je prosto neverovatno jer nemamo nikakvu tu neku medijsku podršku. Ja lično za 17 godina koliko radim, čak i kada sam radio zabavne emisije, radio sam uvek isključivo srcem. Tako sam radio, tako radim i danas. Nisu me mnogo nikad zanimala neka novinarska pravila, jer ko ih određuje i u šta se novinarstvo pretvorilo, mnogo je prosto polusveta. Zaboravili smo i ko smo i šta smo i gde smo. Zaboravili smo naše džedove, zaboravili smo i neke žuljevite ruke na selu, a to nas je stvorilo, nisu nas stvorili neki shopping centri, nekakve autotunovane, neću to nazovem nikakve pesme, to nije muzika, to je degradacija svega normalnog. Nažalost, došli smo do toga da su na mestu novinara nekakvi ljudi koji to degradiraju, koji doprinose menjanju svesti, a zaista lično smatram da treba da se odvoji žito od kukolja, da se zna. Rodoljublje nije da branite svoj narod po svaku cenu, mora da se kaže i onaj koji je činio zločine, koji je ubio jednu nevinu osobu, to nije čovjek, nije Srbin, nije pravoslavac, to je otpad, ali mora da se zna istina ko je koliko stradao. Rodoljublje je naravno da širite koliko možete istinu, da pričate, da ne bacate smeće, da ne zagađujete reke, da se trudite da na vas ne utiču oni koji su deo polusveta, koji levitira u javnosti, da ne pratite takve ljude, razno razne dripce, devojčure obučene u, ne znam, papuče, pupak i naočare koje non stop vise u medijima, da se okrenemo sebi, da se okrenemo boljima od nas. Ova zemlja ima mnogo
profesora, doktora, kulturnih, obrazovanih, čestitih, časnih, poštenih ljudi koji imaju mesto u medijima. Ja stalno molim, ne morate nikada ništa meni da objavite, ali dajte prostora tim ljudima, deca iz matematičke gimnazije, mnogo pametnih i časnih ljudi, da pričamo o našim mukama, od Danka u krvi preko Cera, Kolubare, bombardovanja 99. do današnjih dana, da se zna kakve smo muke prošli, da prosto to osvetlimo. I kada neko kaže, zašto ti toliko trošiš života i vremena i zašto, a mogao bi više da zaradiš na ovaj ili onaj način, ima ona priča, jedna ptičica koja nosi u kljunu vodu, pa tamo na neko mesto da gasi neki veliki požar, možda neće ništa da učini, ali da se zna na kojoj je strani ta ptičica bila. Mora da se zna ko su zločinci, a ko je onaj ko trpi, da se setimo 99. uvek, da se setimo svih onih koji su od nas više vredeli i više vrede i danas. Izvinjavam se na ovome, ali sam to morao. Hvala još jednom svima vama koji ovoj emisiji učinite i koji činite meni veliko zadovoljstvo. Podsjetiću na 24.000 tona klasičnog eksploziva koji je izručen na ovu zemlju od strane 230 puta većih zbirno zemalja, 600 puta bogatijih. Podsjetiti na sve ono što su radili i negde čini mi se da je ljudska obaveza da svako od nas malo otvori oči. Menjaju nam svest, ne samo ovoj zemlji, menjaju svest novih generacija. Pa ću ponoviti od Gvatemala, Konga, Čilea, pa redom Irana, Iraka, Sirije, Libije, Savezne republike Jugoslavije, oni uteruju demokratiju bombama. Naše da pričamo istinu. Kolonijalna carstva nije imala Srbija, kolonijalna carstva imala je Francuska, imala je Nemačka, imala je Velika Britanija, najveće od svih, a mi čemu treba da se vratimo? Da se vratimo istini, da se vratimo srpskom selu i da se vratimo natalitetu. Specijalni rat je taj koji vas ubedi da je ono što je loše, neispravno i nastrano zapravo istina. Kada vas ubede, to je jedini poraz. To je poraz i u vezi kosmeta i u vezi svega što je živo, a to je naravno i naša njiva, i naša deca, i naše nasleđe koje baštinimo od onih koji su bili bolji od nas. Probio sam svaki termin, izvinjavam se kolegama. Hvala vam na pažnji. Ostanite u Studio B. Prijetan ostatak večeri i doviđenja.